Daniele, dobroveče, izvolite. Hteo sam da pozdravim sve u studiju. Hvala, za mene je Miki, pobednik Zadruge 5. Miki? Dobro. Da, da. Pa dobro, jeste mu dodelili nagradu, Daniel? Pa, nisam vas izvikao. Pa trebali ste mu dodeliti vašu nagradu, prvo mesto od Daniela, u Zadruzi dobije Miki. Naravno, uvek. Normalno. Zašto, Miki, volite njegov humor, volite njegov vibe? On je najbolji. Najbolji. Realno. A posle nerealno proglašenog Mikija, ko vam se drugi dopao? Pa niko, realno. Realno. Niko. Ali, hoćete da pitate nešto Mikija, ja ću upredeti. Pitate ga nešto realno. Htio sam da kažem da su Danilo i Dejan najbolje prošli. Dobili su 50.000 eura i kuću. I još, sad pita, Dalila, tvoja kuća, to je ona montažna kuća. Ti to možda hoćeš da montiraš. Da bi trebali da daju neki procenat ovom... 40 kvadrata. Slažem se. Ima se isto slažem. Pa naravno. To je stvar upravo. E, sam jedno pitanje. Negde sam pročitao, pojela se, jeste se vi zvanično razveli? Pa u procesu je sve to. Jer ako niste, onda morate deliti nagrade. To sam danas pročitala na Pinku i baš sam malo prije pitana za to. Za mene je razlog bio onog trenutka kada smo potpisali te papire. I smatrajući da je to to. Međutim, danas se pojavila informacija da mi nismo razvedeni, da je trebalo da stigne rešenje, tako da smatram da će to biti završeno. Jer svakako je završeno. Papirologija je bila zakašnjela. A, ali rešava se. Dobro. Izvolite, Daniele. Pa, to je to. To je to. To je to. Znači da zovemo Miki o emisiju što pre. Pa naravno. Dobro. Važi, Daniele. Hvala. Dobro, negde disertacija, lepo. Šta se desilo i to. Šta ćeš sa kućom, Daniela, tom da radiš? Joj, Ognjene, nisam došla još do tog dijela stvarno. Ti već imaš kuću, samo ti treba parče zemlje, realno. Da. Sinoć sam upoznala dečka koji je, eto, ujedno sa svojim roditeljima sponsor bio Zadruge, to jeste sa PIK kućama i onako rekao mi je da ćemo se čuti ovih dana da dođem da izaberem. To naravno sve u dogovoru i sa produkcijom. Koja kuća je tvoj PIK? Da, koju ću PIK-irati. Da. Vidjet ću, kažem ti, ne razmišljam još uvijek, znam da imam i nisam neko ko se opterećuje sad sa tim gdje ću i šta ću. Bitno je da je imam, pa moja je sad kad ću i gdje staviti, to je već pitanje. Tako je. Dobro, prošli smo ovaj krug. Sad ćemo igrati pantomimu. Možemo li? U dva tima. Ko će da bude jedan tim? Aleksandar.